Znate kako, nikad nije, to nije posledica samo jednog faktora, to je splet okolnosti. Više, svako verovatno ima neko svoje mišljenje o tome šta se desilo da mi dan danas nemamo, da kažem, napisano u našu istoriju. Moje lično mišljenje je da je jedan od glavnih faktora je bio taj što mi ipak i dan danas ne znamo puno, ne znamo mnogo o našoj srednjovekovnoj istoriji. Jer ja dok sam istraživao za svoje knjige, primetio sam da, recimo, možete da uzmete jednu veliku obimnu knjigu nekog našeg poznatog istoričara, ali kad zagrebete negde ispod površine, negde gde je nešto možda nedoročano, vi odjednom vidite da su tu velike praznine, da su neka rešenja, neću kažem proizvoljna, nego su jednostavno nametnuta da bi se popunila neka rupa. Tako da ima mnogo više faktora. Znate, jedan istoričar je onako u šali rekao da naša cela istorija se zasniva, naša historiografija se zasniva na 120 povelja i 4 novčića. To je malo preterano, međutim, ajde, neću kažem da je daleko od istine. U svakom slučaju, mislim da je to glavni činilac, to što mi ne znamo mnogo i nemamo prave podatke o našoj istoriji. Drugo jeste političke prilike koje su bile još od 19. veka, pa nekako su se nastavili u 20. veku. Naime, u 19. veku došlo je do promene u načinu izučavanja istorije i tu je Ilirion Ruvarac zaista bio prekretnica, on je doprineo tom naučnom istraživanju. Međutim, i on kao svešteno lice, kako drugi kažu, istoričari kasnije mogu i da nekoga, neki citat da navedem, on je i sam ostao malo je ostao dosedan onoj tradicionalnom izučavanju istorije. U to vreme, u vreme Ilirijana Ruvarca dolazi i Jiriček se pojavljuje, Čeh koji piše našu istoriju. I kako kažu naši poznati istoričari, on je pisao istoriju za Austro-Ugarsku. Austro-Ugarska koja je tada već imala planove za Srbiju, želela je da vidi s kim će imati posla, ko su Srbi i ko je srpski narod. I faktički Jiriček piše istoriju o Bugarskoj i kasnije o Srbiji. Koliko je ta istorija objektivna, to najviše istoričari mogu da procene, neki ga brane, drugi ga kritikuju. Ali to je svakako imalo uticaja da neko drugi piše nama istoriju. Zatim je nastupio period komunizma kada je cela istorija faktički kretala od Narodno-slobodilačkog rata, a sve ono pre toga je bilo nebitno, odnosno manje se izučavalo, manje se učilo u školama. Komunizam je učinio svoje. I onda posle toga, znate već kako, taman je malo krenulo, možda krajem 80-ih, bar ja koliko sam istraživao, krajem 80-ih je malo bilo, izgledalo je da će krenuti neke stvari na bolje. To sam primetio na proslavi 6 vekova od Kosovskog boja, kada je na tom simpozijumu bilo nekih naznaka da se čak i možda i revidira sam kosovski boj, odnosno ishod kosovskog boja. Međutim, nastupilo je raspad Jugoslavije, znamo šta je sve to dovelo. I kad je 2000-te došlo do promene, kad je izgledalo da ćemo možda konačno, da će i nama konačno svanuti što se tiče te istorije i toga, opet je onda došlo, jel, ovo što se desilo sa Kosovom i bilo je poželjno i dan danas je, mada se to nigde ne govori, poželjno je ne pričati toliko o tome i ne agitovati za nešto što je izgubljeno, znate. To je velika nesreća koja nas je zadesila. Međutim,
opet ima ljudi, hvala Bogu, koji prkose tome i pokušavaju neke stvari, istoričari koji pokušavaju neke stvari da vrate na pravi put. Stigli smo do toga da je situacija nešto bolja, međutim, istraživanje je i dalje, nije na onom nivou, nije na onom poželjnom nivou koliko bi trebalo. To se sad naravno pravda nemanjem novca za finansiranje arheološka istraživanja i tome slično. Mada kad pogledate dosta istražuju se uglavnom lokaliteti iz rimskog perioda, iz neolita i za to eto, ima se i novca i dolaze i stranci da pomažu. Međutim, kad treba da se istražuju i lokaliteti se iz srednjovekovne srpske istorije, onda uglavnom bilo je posljednjih godina tih bombastih vesti da je nešto otkriveno, novi gradovi, novi lokaliteti kao što je na Rudniku i na Drini. Međutim, zbog nemanje novca, onda se to zatrpa za neka bolja vremena ili se čekaju opet nešto da padne s neba da se krene. Tako da se na taj, po meni, suptilan način opet minira, da tako kažem, ta istraživanja. Jer, verovali ili ne, ja sam se iznenadio kad sam skoro čitao u novinama da ta jedna arheološka istraživanja za jedan lokalitet, za jednu sezonu, nije uopšte toliko skupo kao što mi mislimo. To je u redu neki od 5-6 hiljada evra za jednu sezonu. Što, priznaćete, nije mnogo s obzirom koliko neke druge stvari koštaju. I dalje, u taj neki mainstream u istoriografiji vode ljudi koji još potiču iz vremena komunizma. Oni su sad stari ljudi koji su izgradili svoje karijere na svojim knjigama. Oni odlučuju od svemu. I njima nije baš lako, kad razmislite, nije lako reći i priznati da, recimo, za neke stvari su možda ne pogrešili, nego jednostavno se nije znalo i da ono sve zašto su oni zalagali, što su predavali, što su pisali knjige, ne služi više ničemu, jer mora istorija da se revidira. Jednostavno, nekima to ne odgovara, znate, bar dok su živi. Po našoj tradiciji, po našoj vekovnoj tradiciji, mi smo boj na Kosovu izgubili. To se nastavilo posle i u 19. veku, kad je Ilirion Rivovarac promenio taj način istraživanja i proučavanja istorije, modernizovao je. Međutim, on je zadržao, on nije ništa tu promenio. Šta više, on je tu, po meni, pogrešio i po Radovanu Samardžiću, našem čuvenom istoričaru, on je tu pogrešio jer je na neki način zacementirao za sva vremena taj ishod kosovskog boja, jer je ona najstarija, one najstarije i najautentičnije izvore, kao što je Tvrtkova pisma Firentincima i Trogiru, on je to proglasio sve jednostavno nevažnim, nebitnim nečim. I neke druge takođe vrlo važne i najstarije izvore, jednostavno je to odbacio i zadržao ono što sam malo pre rekao, zadržao onaj tradicionalni kurs, to da smo mi izgubili taj boj na Kosovu. Međutim, po tim prvim vestima koje je bosanski kralj Tvrtko javio Firentincima i Trogiru, po tim prvim vestima se vidi da on slavi srpsku pobedu. I prve vesti su takođe bile u korist naše pobede, u najgorem slučaju da je bilo nerešeno. Nažalost, ne postoje podaci, ne postoje pouzdani izvori o samom boju. S naše strane pogotovo nema, a s turske strane ti izvori su opet takođe nisu jedinstveni i oni svi ti stari turski hroničari
imaju neka svoja tumačenja ishoda, odnosno ne ishoda koliko šta se desilo sa Muratom i pa čak i razlikuju se mišljenje i kod razmeštaja turske vojske i to što ne liči na Turke koji su veoma, koji su poznati po tome da su bili veoma pedantni, da su oni bili izuzetni, da kažemo, birokrate, da su beležili sve do tančina, pa je malo neobično da recimo o tome da nisu jedinstveni u mišljenju oko boja na Kosovu. Naime, tu treba poći od toga šta se desilo kako. Naime, znamo da je Vuk Branković izneo taj boj, da je on razbio levo tursko krilo, da je došao skoro do Muratove, da je razbio komoru i da je skoro došao do Muratovog, da kažemo, bivaka. I drugo, to su činjenice. I drugo, imamo Bajazita, koji u poslednji čas dolazi i napada sa svojih 20.000 Čerkeza, zarobljava kneza Lazara i navodno odnosi bitku. Međutim, Turci se povlače, iznenada se povlače, odmah posle bitke se povlače i vraćaju Jedrene. Sada, kod toga treba vrlo pažljivo postaviti neka važna pitanja. Prvo, zbog čega su se Turci odmah vratili, povukli? Naši istoričari to objašnjavaju time da se on uplašio pobune zbog ubistva svoga brata Jakuba i hteo da utvrdi vlast. Međutim, čitajući turske hroničare toga vremena, od svih njih, koliko je Aleksej Oleznetski 1935. preveo, od svih turskih hroničara, samo jedan, Ašik Paša, je spomenuo taj bunt, taj revolt u turskoj vojsci. Međutim, on, evo, ako dozvolite, ja ću vam pročitam samo taj deo, kaže, te noći dogodiše se u vojsci smutnje, no čim nastupi jutro, vojnici primiše Bajazita za padišaha, zatim digoše tabor i pođoše put Jedrena. Znači, samo na osnovu toga naši istoričari su zaključili da se Bajazit povukao iz straha pobune. Međutim, ako znate sistem nasleđivanja kod Turaka, onda shvatite da je to kod njih bila, sasvim da kažem, jedna normalna stvar. Na zapadu, odnosno kod nas, kod nasleđivanja vladara, jel, kad kraljeva i to, uglavnom je važio sistem da nasleđuje najstariji sin. Bilo da je uglavnom, ili ako kralj, jel, odredi nekog svog sina, ko će ga naslediti, ili najstariji, obično je to bio najstariji. Kod Turaka nije bilo tako. Turci su imali poseban sistem gde se nije birao onaj koga je sultan hteo, nego po sistem opstanak najjačeg. Tako je u ovom slučaju Murat svojim sinovima podelio tri grada gde su oni vladali i trebalo je po njihovom tom sistemu nasleđivanja, kada on umre, oni međusobno da se bore ko će da bude sultan. I najjači od njih postao bi sultan. I to je bilo praksa tada i kasnije, tokom turske istorije, to bratoubistvo kao sistem normalan, sistem nasleđivanja. I takva ubistva su bila normalna stvar kod Turaka, tako da je i samo ubistvo Jakuba od strane Bajazita treba posmatrati kao nešto normalno. Znači, čim je Bajazit čuo da je Murat stradao, on je došao i prvo ubio svoga brata i sebe proglasio za sultana. Znači, nije bilo neke velike panike da li će biti neka pobuna ili ne. To je njihov, tako su oni radili. Druga stvar, uopšte zna se u sistemu ratovanja da ako vladar pogine, ako vladar pogine, da to je faktički izgubljena bitka. Znamo da je Murat ubijen od strane Miloša. I tu ne bi trebalo. Druga stvar, ono što se kasnije desilo, posle
bitke je, ja mislim, bilo ključno za, za učvršćivanje tog mita o izgubljenom boju. Naime, kada se Bajazid povukao i krenuo ka jedrenju, njegove akinđije koje su bile neregularna vojska, znači nešto kao što bi rekli danas paravojne formacije, oni su ostali još mesecima u Srbiji, dole na Kosovu i harale su i odvodili ljude u ropstvo, u roblje i pljačkali. Tako da je vladala jedna atmosfera opšteg haosa i meteža, gde nije se videlo uopšte da je to bila nikakva pobeda. Jer jednostavno bilo je jedno strašno teško doba. I čovjek jednostavno tada nije mogao da vidi kakva pobeda kad ljude odvode u roblje i pljačka se na sve strane. A s druge strane, na bojištu je ostala skoro sva Moravska vlastela. Veliki broj vojske je izginuo. Jedino Vuk Branković je ostao. Tu dalje možemo da vidimo i zbog čega se kasnije se on zbog čega je on žigosan za izdajnika, ali to je otprilike nešto po meni što upućuje na to da jednostavno taj boj je bio po meni jedna Pirova pobeda. U najgorem slučaju nerešeno, ali uglavnom Pirova pobeda, jer kad pogledate, Bajazid je posle nekoliko meseci se vratio, došao opet u Srbiju i knjeginji Milici ponudio vazalstvo. On je mogao da uradi isto kao što je bilo sa bugarskim carom Šišmanom koji se pobunio, pa je, kad je Murat uleteo među Bugare, ubio je Šišmana i popalio celu Bugarsku. A nama, koji smo navodno izgubili tu bitku, nama nudi vazalstvo, i to jednoj ženi. Znate, to su bili ljudi, časni ljudi, jesu bili neprijatelji, to, ali postojalo, znam, postoje jedan kodeks tog ponašanja i jednostavno, ja verujem da je on jednostavno iz poštovanja prema knjeginji Milici ponudio vazalstvo. Jer on mogao je on isto još lakše da uradi nego sa Bugarinama, jer sva vojska bila izginula na Kosovu, eto, osim ono što je ostalo od kod Vuka Brankovića. Najnovija istraživanja, pogotovo, verovatno ste čuli za knjigu Marka Šujice, profesora Marka Šujice, Vuk Branković, izvrsna knjiga. I on je tu izneo neke teze koje vidim da su opšte prihvaćene. To sam našao i i u radovima, u simpozijuma posvećen knjeginji Milici u manastiru Ljubostinja pretprošle godine, gde se provlači ista ta ideja, da kažem, teza, a to je da su Vuk Branković i knez Lazar pre boja imali određen dogovor da Vuk Branković nasledi u slučaju kneževe smrti, da on nasledi vlast, dok Lazarevi sinovi ne stasaju. To je inače bila praksa. To, kako kaže i Marko Šujica, to imamo i vidi se i kasnije, između Stefana Lazarevića i Vuka, i Vuka Lazarevića, njegovog brata, bila je praksa da kad dva brata ili dva, da kažemo, bliska rođaka idu u boj, ukoliko postoji dogovor, ukoliko jedan pogine, da ga drugi nasledi. To može, kako kaže Marko Šujica, da objasni zbog čega se Vuk Branković ne povukao, nego jednostavno nakon onoga prvobitnog prodora nije dalje se išlo, nego je kad je video da je knez Lazar zarobljen, on je ostao po strani. Tako profesor objašnjava, ima logike. A druga stvar je upravo ovo što sam malo prorekao, to je da nakon boja je nastao veliki haos. I jednostavno, bilo je velikih pljački i Turci su odvodili u roblje narod i sve. I onda je došlo do animoziteta, određenog konflikta između Brankovića i Lazarevića. Očigledno da je Vuk Branković teo da nametne
odnosno da nametne taj dogovor koji je imao sa knezom Lazarom, da nametne kneginji Milici. Ona to nije želela da prihvati i došlo je do konflikta između njih. Nije dolazilo do otvorenog neprijateljstva, do ratovanja, ali bilo je očigledno nekih, bilo je do konflikta. I kako kaže Marko Šujica, tu je izgleda kneginja Milica malo vršila propagandu protiv Vuka Brankovića, pošto je Vuk Branković tada odmah posle boja zauzeo puno teritorija. Znači, Oto je Lazarević ima mnogo teritorija i kneginja Milica je tu sad krenula specijalni rat. Znači, krenula je da opanjkava Vuka Brankovića, verovatno možda i nazivajući ga izdajicom, ali izdajicom u smislu ne zbog onoga što je bilo na boju na Kosovu, nego izdajicom zato što je otimao teritorije. Naravno, to je posle u predanju krenulo sve više i više da se širi i onda su krenulo da se povezuju stvari. Eto, on je bio izdajica, a preživao je boj sa skoro celom svojom vojskom. Zašto? Verovatno zato što je izdao. I tako se verovatno vremenom i ustalila taj mit o izdaji Vuka Brankovića.